X96 mini uređaj, Android koji se povezuje sa televizorom preko HDMI kabla. Sad ćemo da vidimo kako radi i upoređujemo aplikacije MTS Go Telekoma Srbije i SBB EON aplikaciju. Koristimo internet preko ADSL-a, Wi-Fi signal i preko Telenor interneta isto Wi-Fi signal. Počinjem znači video, upalio sam televizor, sad ćemo da uključimo ove X96 mini, to je Android koji se povezuje sa televizorom. Imamo znači LG, ovo je četvrta generacija, znači tu piše šta ima od priključaka, da sad ne pričamo o tome. Uključujemo znači ovaj HDMI 2 ulaz, kako to izgleda kad se pale, evo ga. Znači, to je taj uređaj. Kao u ovom prvom delu videa što sam rekao, znači, priključit ćemo na Wi-Fi signal ADSL Telekom Srbija. Testiramo aplikaciju MTS Go i SBB aplikaciju EON. Ovde ćemo, evo, znači, instalirali smo, znači, idete preko ove Google Play prodavnice, tu se ulazi i stavite sva podešenja Google naloga, skine se aplikacija. Ja sam ovde na početnom ekranu postavio EON aplikaciju i MTS Go aplikaciju. Pošto sam se već konektovao na internet, ovde na settings, mreže, ja sam je nazvao Wi-Fi privatno, znači mi smo već privezani na tu mrežu. Otvorit ću, dakle, prvo MTS Go aplikaciju. Znači, morate da imate onaj paket, priključite se, znači, ukucate korisničko ime, šifru, sve, znači, to vam se lepo otvori. E, sa šta je ovde problem? Kada se otvori iz menija, bilo koji program. Evo, znači, nema veze, ja ću da pustim na RTS 1. Može da se vidi, znači, po datumima šta ide, koje, kad se gore dole pomera, vidi se program, ali kad hoćemo da pustimo, evo ovde, na ovo dugmence, znači, kad kliknemo, izlazi greška. Došlo je do greške prilikom, šta kaže, prilikom reprodukcije sadržaja, kod 107011. Ja sam zvao nekoliko puta Telekom, jednostavno pre update-ovanja ove zadnje verzije, ne samo ove zadnje verzije, nego godinu dana unazad, znači sad je 2019. godina, mart, ko je danas, 25. 7. Ne, 25. 25. je danas, da. Jeste, evo i ovde piše, 24. 12. 25. Znači, godinu dana unazad, ova aplikacija radi samo na mobilnom uređaju. Bilo koji drugi uređaj koji sam testirao, znači, ne radi. Pokazuje grešku i kaže, kad sam išao na ovaj Google da vidim šta znači ovaj kod, to znači da nije ovaj uređaj, kako se to kaže, Vlada? Nisu prilagođeni. Kompatibilan. E, to. Hvala na pomoći. Evo, ajde, pustit ćemo, da pokušam da pustim, na primjer, evo, Pink. Znači, ništa. Znači, ovo se okreće, ista greška, 107011, znači, ništa to ne radi. Mogu da pustim bilo koji internet. Ja sam mislio da je to vezano do interneta, znači, nije, nema veze. Evo, da se vidi konkurentska firma SBB kako oni rade i kako funkcioniše. Znači, evo ga,
Total TV, preko ovog paketa dobio sam mogućnost da koristim i EON aplikaciju. Osim ove EON aplikacije, može se koristiti i onaj internet, Wi-Fi, 5 GB za mesec dana na hotspot tačkama svuda u svetu, preko 60 miliona, tako nešto. Možete da pogledate na njihovom sajtu SBB. Evo da otvorim da, da se vidi kako to izgleda. Znači, jedan klik. Evo koliko to brzo... koliko to brzo otvara. Ako nam se priča, idete tamo da ne ulazite u snimak. Ja ću da vas pustim na internet, stvarno. E, znači, ovo je ovde prva, znači ovde sam kliknuo, izlaze ovako kanali. Evo sad da spuštam na dole da se vidi, znači, koliko ima kanala. To su otprilike kanali koji može da se gledaju. Znači, ovde ja mogu da otvorim sada trenutno svaki kanal. Mi ćemo čisto, evo, za primer da otvorimo RTS. Šta sad ovde? Ovde 7 dana unazad, znači bilo koju emisiju da kliknemo, evo, na primjer, vraćamo unazad, znači danas, čekaj, sad ćemo da... Evo, utorak, 19. mart, u 1.43, ok. Evo, kliknuo sam i... Evo, pustit ću malo da pojačam ton. Ide savršena slika. Znači, program sam automatski podešava kvalitet. Ako vam je internet spor, on će sam da podese kvalitet slike i da pusti video kako treba. Prednost ovog EON-a je što može ovaj uređaj sada da se odnese bukvalno svuda u inostranstvo, gde god, znači van zemlje Srbije, i da se priključite na internet, moćete da gledate većinu kanala. Dobro, neki kanali su zaključeni, jer traži sistem da se internet nalazi u Srbiji. To je ono, znači evo, bilo koji neki kanal, evo, na primjer, Pink Extra, eto, to sam kliknuo. Sad ćemo da vidimo da li će to da otvori. Evo, hoće. Idemo na ovo domenice za puštanje. Znači, to je to. Tako da, još jednom sam pokazao da konkurentska firma, za razliku od MTS-a i Telekoma, znači, mnogo su bolje. SBB, znači, ubedljivo su premašili očekivanja. MTS, znači, jeste domaća firma, jeste sve, i nadam se da će nešto da urade, da poboljšaju i aplikaciju i korišćenje. Znači, ja sam ukinuo i mobilni telefon kod MTS-a, i box paket sam ukinuo, fiksni sam ukinuo, znači sve sam uzeo kod konkurentskih firmi, pre svega zbog nekvaliteta mreže i neusluge. Više sam, znači, zadovoljan sa SBB-om, jer kad odem van zemlje iz u inostranstvo, mogu i dalje neometano da koristim onaj paket koji sam platio ovde u zemlji. Znači, bitno je samo da imate internet. Toliko o ovim aplikacijama. Ćao! E, šta kaže sada za ovu aplikaciju MTS TVGO? Obaveštenje. Možda nije optimizovana za ovaj uređaj. Ali zašto? Zašto kad je sa starom verzijom moglo da se gleda, znači plaćamo tu aplikaciju, plaćamo paket, a ne možemo da koristimo na uređaj koji mi hoćemo da koristimo. Evo, znači, to je moje ime i prezime, moj nalog. Znači, možete da vidite komentar za tu aplikaciju na Google Play. Još jednom, SBB i EON aplikacija je mnogo bolja od ove aplikacije. Toliko, prijatno.